Dobrodošli, poštovani gledalci, u novo izdanje obrazovno-zdravstvenog programa pod nazivom Zdravljivi. Moje ime je Ljiljana Lukić. U današnjoj emisiji pričamo o metaboličkom sindromu X i infuziji prirode u bočici. Bavimo se zdravljem očiju i saradnjom sa ruskim oftalmohirurzima. A pričamo i o željama svake žene. Kako sačuvati mladost i lepotu. Stoga predlažem da ostanete sa nama. Metabolički sindrom X čini niz faktora rizika koji proizlaze iz inzulinske rezistencije, praćene abdominalnim povećanjem masnog tkiva uz povišen rizik za nastanak dijabetesa i kardiovaskularnih bolesti. Danas ga mnogo je nazivaju sindromom civilizacije. Volio bih da zapamtite sindrom X. Zašto? Zato što u sredini tog X-a se nalazi u stvari jedna vrsta gojaznosti. Kod muškaraca je to ako imate obim struka preko 94, a kod žena preko 80. Znači tada pričamo o jednoj vrsti gojaznosti koja treba da bude povezana sa još nečim. Znači to su sad ovi krajevi ovoga X. Znači to su srčane bolesti, hipertenzija, poremećaj i lipidnog statusa u organizmu, odnosno masnoća i tip 2 dijabetesa, odnosno intolerancija na glukozu. Sve to nalazimo danas kod savremenog čoveka i to su najmasovnije bolesti koje se javljaju. Dihidrokvercetin i biočaga snižavaju krvni pritisak. Onda, znači, deluju na srčane bolesti, svako na svoj način, ali onda su oboje efikasni, deluju i na snižavanje šećera u krvi, što je jako bitno. I zajedno snižavaju masnoće u krvi. Znači, zajedno deluju sinergistički i jako su korisni kod ovog sindroma X. Zajednički stav svih lekara je da su osobe koje imaju metabolički sindrom X izložene visokom riziku od bolesti srca i krvnih sudova. A kako srce radi 24 sata dnevno, 365 dana godišnje, moramo biti svesni brige o njemu i učiniti sve da ono radi što bolje. Jedan od načina je upotreba biočage, prirodnog suplementa koji se rastvara u vodi, prolazi kroz organizam i na taj način ga čisti od štetnih radikala. Prva posledica je ono što nas najčešće pogađa, a to je znači kardiovaskularne bolesti. Od 100 umrlih u Srbiji, 54 umre od kardiovaskularne bolesti. To je strahovita statistika i protiv tih bolesti se treba boriti. Njih je vrlo jednostavno prevenirati tako što im promenimo stilove života, načine ishrane, ja volim da kažem viljuškom i kašikom. Ali uz to naravno treba dodati nešto. Znači to su suplementi koji, neću reći, spasavaju život, ali dižu kvalitet života življenja. Dva takva suplementa su biočaga i biodihidrokvercetin. Pa šta sad radi kod srčanih obolenja, odnosno krvnog pritiska, biodihidrokvercetin? On prvenstveno deluje na male krvne sudove, kapilare, oni širi. Kad vi proširite krvne sudove, smanjuje se pritisak i samim tim pada naš pritisak u telu. Znači, to je prvo dejstvo. Drugo dejstvo, kad proširite krvne sudove, više hranjivih materija i kiseonika dolazi u ćelije, a ono što ćelija proizvede štetno, lakše odlazi napolje van organizma. Šta radi biočaga? Znači, ona uspostavlja normalan ritam rad srca. Kad dodate dihidrokvercetin, on vam povećava protok krvi u srce, u te male krvne sudove koji dovode krv u srce, tako da srce radi bolje. Poštovani gledalci, ruska narodna medicina sadrži obilje blagotvornih recepata. Jedan od njih je čaj od čage. Zbog svoje lekovitosti, ova parazitska gljiva nazvana je darom od Boga i kraljicom bilja. Danas se sibirska čaga proizvodi u obliku praha, a u našoj zemlji postala je dostupnija zahvaljujući kompaniji Baikal Farm, koja je zvanični distributer ovog prirodnog suplementa na našem tržištu. Opasnost je od povećanja masnoće u krvi. Šta tu dolazi? Dolazi do snižavanja dobrog holesterola, koji se zove HDL, i do povećanja, odnosno skokova ovih loših holesterola. Biočaga i dihidrokvercetin oboje imaju funkciju da snižavaju loše holesterole i dižu ove dobre holesterole. Znači, to je druga stvar, gdje zajedno deluju dobro u metaboličkom sindromu.
treća stvar, dokazano je studijama da biočaga snižava šećer u krvi čak do 30%. Znači, osobe koje boluju od dijabetesa i uzimaju neke lekove, treba, ako uzmu da piju biočagu, da malo češće mere šećer, da im ne bi došlo da im jako padne šećer, odnosno da upadne u hipoglikemiju, što je jedna od jako opasnih komplikacija. Znači, oprez kad uzimate biočagu, češća kontrola, pratite sebe, znači oni znaju da prepoznaju simptome hipoglikemije, da se ne bi desilo da šećer padne više. Nakon jedno 7 do 10 dana redovnog korišćenja čage, potrebno je da se da dođe do korekcije terapije, ako ćete nastaviti sa čagom. Višak kilograma mnogi posmatraju isključivo kao estetski problem i nikako drugačije. Međutim, povećanje telesne mase, naročito u predelu struka, glavni je uzrok metaboličkih bolesti. Osim što smanjuje osjetljivost ćelija na inzulin i povećava rizik za dijabetes tipa 2, gojaznost u velikoj meri doprinosi nastanku bolesti. Ono što se javlja u ovom sindromu, a to je hiperinsulinemija, odnosno rezistencija na insulin. Kako tu mogu pomoći biočaga i biodihidrokvercetin? Oni poboljšavaju osjetljivost ćelija na insulin, tako da povećavaju iskoristljivost njegovu i iskoristljivost uloze glukoze u ćeliji. I na drugi način pospešuju stimulaciju produkcije insulina na pankreasu. Tako da deluju na dva načina što se tiče hiperinsulinemije. Znači, dovodi do preterane produkcije insulina, a on lošije deluje na periferiji. Zašto? Zato što je naša ishrana koju mi sada sprovodimo uobičajeno, da tako kažem, je loša. Bogata je ugljenim hidratima i onda na veliku količinu ugljenih hidrata koje pojedemo, naš organizam reaguje tako da podigne nivo insulina. Naš organizam je napravljen tako da on uvijek radi najpametniju stvar za nas. Znači, ako smo ga mi zatrpali ugljenim hidratima, on će gledati da ih se reši. Ugljeni hidrati su energija. Da bi ušli u ćeliju, potreban je insulin. Znači, prvo ulaze u ćeliju. Kada se ćelije napune, insulin vodi ugljene hidrate u jetru. U jetri stvaraju rezerve šećera. Kada se i tu napune rezerve, šta radi sa šećerom? Pretvara ga u mast. Zato smo sve više debeli i sve masniji. Da se to ne bi dešavalo, znači treba promijeniti stil života, treba da uzimate neke suplemente, mi preporučujemo biočagu i dihidrokvercetin. Čaga posjeduje i određena antikancerogena svojstva. Antioksidansi čage štite zdrave ćelije od oštećenja koja mogu nastati pod dejstvom slobodnih radikala, pa mogu doprineti u prevenciji razvoja malignih promjena. Karcinomi čine 19% svih umrlih u zemlji Srbiji, što je velika brojka. Postoje neke statistike koje kažu da se svaki dan u Srbiji dijagnostikuje 100 novih slučajeva sa karcinomom i da svaki dan 50 ljudi umre od karcinoma. Strahovito mnogo. Biočaga je prirodni proizvod koji sadrži prirodne kiseline i sastojke koji sprečavaju nastanak karcinoma. Zato je jako dobro da se pije preventivno. A pored toga, znači, ako je osoba obolela od karcinoma, onda će da deluje na dva nivoa. Znači, sprečavat će stvaranje novih ćelija kancera, a delovat će na apoptozu. To je programirana ćelijska smrt, uništavat će ćelije kancera. Ali ono što, za razliku od savremene konvencionalne terapije, biočaka razlikuje prirodne zdrave ćelije od bolesnih. Tako da na zdravim ćelijama neće da radi apoptozu. Medicina je tu da nam pomogne u svim pitanjima, poteškoćama i nedoumicama, ali vrlo često zaboravljamo da brinemo o svom organizmu. Poslušajte sljedeće savjete i možda će baš oni biti pokretači čuvara vašeg zdravlja. Znači, upotreba biočage je tako što se jedna kašikica koju dobijete uz proizvod rastvori u 1 deci vode. Uputstvo kaže, možete da prokuvate vodu pa da je ohladite na 50 stepeni i ispod 50, znači ne treba biti iznad, odnosno ne bi smjela. Možete da koristite flaširanu vodu, odnosno ako imate prečišćenu vodu kod kuće. Znači,
to je za biočaku. Što se tiče biodihidrokvercetina, on isto ima kašikicu. Kod biočage se uzima kašikica u vrh puna. Kod dihidrokvercetina kašikica ravna. I stavlja se u usta direktno pod jezik. I trudite se da što duže držite pod jezikom, odnosno ustima, da se resorbuje u ustima. Šta dobijemo na taj način? Maksimalnu bioraspoloživost, maksimalnu biodostupnost. I zaobiđemo jetru za prvi put. Znači, nema nikakvog metabolisanja, nego direktno ide tamo gdje treba. Ono što je bitno, znači, za terapiju, ako ste bolesni, onda se kod najtežih obolenja pije 4 puta dnevno dihidrokvercetin, 4 do 5 puta dnevno biočaga. Ako ste malo manje bolesni, znači imate neku akutnu upalu i tako dalje, onda možete piti 3 dihidrokvercetina i 4 ili 3 biočage. Ako preventivno uzimate, onda jedna biočaga i jedan dihidrokvercetin je dovoljan, biočagu možete i 3 puta dnevno. Ono što je interesantno kod biočage, nema toksičnih količina. I kod biočage, odnosno kod preparata od čage, jako bitno da vodite računa odakle je čaga došla. Zašto? Zato što su gljive čistači prirode i oni nakupljaju toksine u svojoj okolini. Ako uzimate gljivu iz zagađene šume, računajte da će u njoj da bude i otrova. Jer je to njena prirodna stvar, čisti otrove. Naša biočaga dolazi iz Sibira, iz krajeva gdje maltene ljudska noga ne kroči. Ode samo da uzbere biočagu. Tako da možete da računate da je vrlo čista. A samim tim maksimalno donosi zdravlje u naš organizam. Isto se odnosi i na dihidrokvercetin, koji se dobije iz tih istih čistih šuma. Mogu da kažem da je svaka priča za sebe. Nekog će da potakne ova stvar na akciju, nekog ona. A neko će brže da krene u akciju, neko će sporije. Znači, svako je priča za sebe. Ali ono što ja volim svima da kažem, svako je sebi najbolji doktor. A vi znate kad vas boli zub, ja to znam tek kad mi kažete. Znači, vi možete pre da reagujete nego što ću ja. Ono što svima savjetujem, pa i vama, da budete Indiana Jones svoga zdravlja. Da krenete u aktivnu potragu šta vama najviše odgovara. Koji je vaš prvi cilj? I ciljevi mora se zapisuju. Znači, ako vidite sebe debelog u ogledalu, treba da zapišete cilj. Ja hoću za mjesec dana da smršavim 3 kg. Kompanija Baikal Farm postoji od 2009. godine, kada je počela da se bavi istraživanjem i proizvodnjom dodataka ishrani od lekovitih sirovina Baikalskog regiona. A posebnu pažnju posvetila je upravo proizvodima od brezine, gljive čage i sibirskog ariša. Istraživanje i sam razvoj tehnologija trajao je 6 godina i doveo do stvaranja proizvoda vrhunskog kvaliteta, koji doprinose očuvanju zdravlja i opšteg stanja čovjekovog organizma. Laserski tretmani u Poliklinici Nada Diva. Dolazak proleća sa sobom nosi izlazak iz zimske garderobe. Tada postoje vidljive promjene na koži sa kojima se gotovo svaki čovjek suoči barem jednom tokom života. Bilo da su u pitanju akne, strije, bradavice, ožiljci, fleke. Estetski razlozi su najčešći povod za uklanjanje svih promjena. Brzo, jednostavno i efikasno rješavanje malih nesavršenosti pruža Poliklinika Nada Diva u Novom Sadu. Laserska terapija je vrlo komforna. Znači, obično ljudi misle kad kažu laser da je to hirurgija, znači hiruški laser. Jeste, postoje hiruški laseri, ali oni se koriste za neke, znači, druga stanja kao u hirurgiji, u plastičnoj hirurgiji, znači za sečenje tkiva i tako. A mi ovdje u dermatologiji, znači za probleme kože, koristimo uglavnom dermatohiruške lasere i meke dermatološke lasere koji nisu agresivni. Znači, oni samo poboljšavaju kvalitet kože ili odstranjuju neki problem ili zatvaraju kapilare ili akne deluju ili fleke ili tako dalje, znači zavisno za
koja je talasna dužina u pitanju i koji je laser u pitanju. Znači, mi radimo terapije laserske, ali one nisu agresivne. Znači, jeste da postoje neki laseri koji su, kada dođe već sunčano vreme, znači UV zraci, su malo već tada treba obratiti pažnju, znači da se ne rade baš tada kad je jako sunce, ali uglavnom laseri su, znači, meki, ne ostavljaju neki trag na koži, znači crvenilo, ne ostavljaju neke tragove da se bilo šta radilo. Terapija kojom se tretiraju promjene na koži crvene boje, kao što su prošireni kapilari, obavlja se laserom koji deluje kao hvatač crvenog pigmenta. Vrlo uspešno obezbojava, smanjuje i uklanja crvene fleke na koži posle svega nekoliko tretmana. On deluje kao hvatač pigmenta crvenog, znači deluje na hemoglobin. Laserska energija se ovdje pretvara u toplotnu i na taj način se uništava, znači ako imamo proširene kapilare, hemangiome, urođene hemangiome, znači one crvene fleke na licu, znači zatim stečene neka stanja kao što su hemangiomi, angiomi, prošireni kapilari, rozacea, znači crvenilo na licu. Znači ovaj laser recimo deluje, je hvatač crvenog pigmenta, znači on deluje na obezbojavanje ako imamo nešto crvene boje na koži, znači ako je to problem crvene boje, kao što smo rekli da su to hemangiomi, angiomi. Zatim, vrlo bitno da pomenem, ovaj laser je jako dobar za rešavanje problema ko ima keloide. Znači, to su oni uvećani ožiljci koji imaju crvenu prebojenost, svrbe i uvećavaju se. Znači, ožiljci, neki ljudi su skloni stvaranju ovakvih ožiljaka, to su takozvani keloidi i oni mogu da predstavljaju dosta velik problem pacijentima, jer pošto i imaju taj osjećaj nekog svraba i estetski nisu lepi za videti, znači to su uvećani crveni ožiljci koji ovim laserom jako lepo prolaze, znači nekoliko tretmana je potrebno i ovakvi ožiljci potpuno postaju deaktivirani, nisu više crveni, umanjuju se i pacijenti naravno su jako zadovoljni. Sa kožnim problemima neretko se susreću tinejdžeri u pubertetu, kojima usled rada hormona izlaze akne u povećanom broju, ostavljajući ožiljke roze i crvene boje. Laserskom terapijom se rešava i ovaj problem i dolazi do potpune regeneracije kože. Kod ovih svežih ožiljaka lečimo dva problema, obezbojavamo lice, znači deluje na fleke, a isto tako jako utiče na obnovu kože, tako da dolazi do popunjavanja ovih defekata u koži, to su u stvari sveži ožiljci koji tek kreću da se stvaraju i mi ih presečemo sa delovanjem ovog lasera, tako da znači svi mladi ljudi koji imaju takve probleme na licu, znači posle akni kad ostaju te crvene fleke, ovaj laser jako dobro deluje na njih i svega je potrebno možda dva tretmana da se takav problem reši. Još jedan laserski tretman za ožiljke i akne koji deluje antizapaljenski je takozvani NDIAG laser. O funkciji i dejstvima ovog visokonamenskog lasera saznajemo u Poliklinici Nada Diva. Ovo je laser koji ima više namene. Što se tiče problema koje rešava, to su akne, znači deluje antizapaljenski NDIAG laser, znači dužine, talasne dužine 1064 nanometra. On deluje na sve probleme koji imaju u sebi zapaljenski proces. To su uglavnom akne, može da bude seboreja, seboroični dermatitis, rozacea, znači i angiomi. Ovaj laser, NDIAG laser, preporučujemo uglavnom ljudima koji imaju akne. Znači njega koristimo kao neku udarnu terapiju, prvu terapiju, znači 4 dolaska. To je neka terapija koja podrazumeva boljitak, znači pacijenti posle 4 tretmana već imaju mnogo manje akni i znači samim tim i lepši izgled kože. Drugi laser koji također je sadržan u ovoj konfiguraciji je NDIAG laser. Znači on je dermatohiruški laser i sa njime radimo probleme ožiljaka
na licu, na telu, znači da li su to ožiljci od akni nastali, to su oni stari, znači neravnine na koži, kada on znači ravna, regeneriše taj epiderm, ali isto tako, pošto ima pridodatu frakcionisan snop sondu sa frakcionisanim dejstvom, znači on deluje i na obnovu kože u dubljim slojevima kože, kada podstiče stvaranje novog kolagena, znači kad mi delujemo tako na ožiljke da popunjava udubljenja u smislu obnove novog kolagena. Znači, koristimo ga za ožiljke od akne, možemo ga koristiti za bilo koje druge ožiljke, znači na telu, posle operacije, posle povrede, znači u smislu ravnanja kože, ako su oni ispupčeni, znači dolazi do potpunog izravnavanja ožiljka, ali isto tako i mnogo se manje vidi taj ožiljak koji je bio vidljiv, znači na početku tretmana. Potrebno je nekoliko tretmana, uglavnom se radi 4 tretmana, ako se ravnaju ožiljci neki, znači da li na licu ili na telu, u razmacima od 4 do 6 nedelja. Svakako jedan od najvećih estetskih problema na koži kod dama su strije. Modernim tehnologijama i najsavremenijom laserskom terapijom postiže se smanjenje vidljivosti, pa čak i potpuni nestanak strija. Strije mogu da budu problem, znači i kod muškaraca i kod žena, uglavnom više kod žena izraženo, kod ženske populacije. Bilo gde da se nalaze strije, može da se tretira ovim laserom. Delujemo na tri nivoa, znači različiti se modovi lasera koriste i znači delujemo na tri nivoa, na epiderm, derm i tako podstičemo kožu na obnavljanje i premoštavanje, znači tog dela kože gde su popucala elastična vlakna. Znači mi stvaramo nov kolagen i sa time dolazi do premoštavanja postojeće strije i naravno lepšeg izgleda i ravnijeg izgleda kože. Naročito to imamo posle porođaja, dosta često izraženo kod žena, znači i one dolaze znači posle porođaja vrlo često da se izravnavaju ove strije i naravno i koža se tada zategne i strije nestaju. Poliklinika Nada Diva posjeduje najsavremeniju lasersku opremu, a tradiciju dugu 22 godine opravdavaju vrhunskim rezultatima i brojnim zadovoljnim klijentima. Poštovani gledaoci, vodite računa o svom zdravlju i izgledu. Zdravi i lepi, dočekajte leto koje je pred vama. Jubilarnih 10 godina za Novosadski eliksir. Čigota, korak do savršenstva. Iskoristite zimski popust do 30%. Atomska banja Gornja Trepča. Mesto gde izvire zdravlje. Preduzeće za promet zaštitnih sredstava 25 godina u funkciji zaštite radnika. Lična i kolektivna zaštita zaposlenih. Mogućnost izrade zaštitne opreme po posebnim zahtevima. Širok izbor modela i boja uz mogućnost odloženog plaćanja do 60 dana. Tu smo zbog vas. Most Komerc, Novi Sad. Magazini za kreativni život. Poliklinika Nada Diva. Sve u službi vašeg zdravlja i lepote. Uspešno lečenje akni, fleka, kapilara, svih vrsta ožiljaka kao i promena na koži najnovijom tehnologijom. Popunjavanje bora i uvećanje usana filerima, aplikacija botoksa, lifting lica, hiruškim laserom i trajna epilacija. Dubinski pregled mladeža i drugih promena na koži kao i njihovo uklanjanje. Kompletna fizikalna terapija i rehabilitacija bolnih stanja kičme i zglobova. Ljubazno i stručno osoblje čeka upravo na vas. Poliklinika Nada Diva, 20 godina iskustva u radu sa laserima. Specijalna bolnica za rehabilitaciju Bukovička banja u Aranđelovcu. Utočište za pacijente, izazov za sportiste i raj za rekreativce. Dođite u srce Šumadije i uverite se u tradiciju i kvalitet usluga Bukovičke banje. Čigota, korak do savršenstva.
Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti. Deca mi pružaju svu radost i ispunjenost, ali i odgovornost da zbog njih budem zdrava. I zato redovno koristim sve Minakva proizvode, jer su bogati prirodno rastvorenim jodom. Budimo odgovorni prema svom zdravlju za njihovu srećnu budućnost. Minakva, samo takva. Jubilarnih 10 godina za novosadski Eliksir. Specijalna oftalmološka bolnica Eliksir iz Novog Sada nedavno je obeležila jubilej od 10 godina. Prva operacija u ovoj bolnici urađena je 20. februara 2008. godine. 10 godina truda, rada, dobrih rezultata. Hiljade pacijenata kojima su vraćene boje u oči. Vrhunski medicinski kadar pod jednim krovom sa istim ciljem – pomoći i izlečiti. Jedinstvenost Eliksira leži u dugogodišnjoj saradnji sa čuvenom ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Cilj nam je da što više pacijenata budu ovde zbrinuti u Novom Sadu i to na način, po tehnologiji, po svim principima koji su zacrtani na očnom klinici Fjodorov u Kaluge. Isti model, isti metod lečenja, isti lekovi, ista sočiva, kvalitetna i dobra, pomažu nam da ta usluga naša bude i kvalitetna i da bude na visokom profesionalnom nivou, a ono što je možda takođe važno istaći, a to je negde od samog početka bilo, jedan poseban odnos prema pacijentu sa uvažavanjem i sa poštovanjem njegovih želja, njegovih briga, njegovih strahovanja. Начинали работу, когда был Советский Союз и была Югославия. Починjali smo da radimo u vreme kada je postojao Sovjetski Savez, kada je postojala Jugoslavija. Сейчас другая страна Россия и Сербия. Sad su dve druge zemlje, Rusija i Srbija. Но мы остались прежними. Ali mi smo ostali oni od ranije. И наше взаимоотношение, наша дружба, наше сотрудничество с Эликсиром, оно po vašom счету только крепла и росла. Ali naš zajednički put, naše druženje, naša saradnja sa Eliksirom tokom svih ovih godina samo je jačala i učvršćavala se. Kada еще Eliksir был в Radničkom univerzitetu na 11. spratu. 12. Bilo je to kada se Eliksir nalazio još na Radničkom univerzitetu na 12. spratu. И мы там принимали, только консультировали пациентов. Было очень много пациентов. И мы смо там обавляли консультативные преглede пациентима, коих је било јако много. И представляете, на протяжении 29 лет к нам постоянно приезжают группы из Сербии, из Нового Сада. И током свих ових 29 година у Русију стално долазе группе из Србије, из Нового Сада. Это огромный труд и сербских, новосадских, эликсирских сотрудников. Это великий труд, великий посао и сербских, новосадских, эликсирских работников. А также и всех нас сотрудников Калужского филиала. Али и всех наших соратников с Калужской клиники. К нам до сегодняшнего времени, я думаю, ошибусь, но где-то около 415 групп приехало в Калугу. Ако се не варам, около 415 группа е до сада дошло у Калугу. Да, и госпожа Ружа Субоч привела уже две цифры. То, что мы прооперировали 20 тысяч, свыше 20 тысяч сделали операции в Калуге. И госпожа Ружа Суботич уже рекла, что мы больше 20 000
pacijenata operisali u Kalugi u smislu onih koji su preko eliksira došli na operaciju? Но, тем не менее, на протяжении 10 лет мы здесь также занимались хирургией и сделали свыше 5000 операций. Али последних 10 година, от отварания, значит, когда се отворила ова болница, у ньой смо урадили више от 5000 операций. Specijalna oftamološka bolnica Eliksir raspolaže sa najsavremenijom opremom za dijagnostiku operacije i lečenje oka dece i odraslih. Jedna od savremenih metoda lečenja koja olakšava život pacijentu, ali i rad hirurga, svakako je laserska hirurgija, kojom se rešava problem na zadnjem segmentu oka. Svakom pacijentu pristupamo ozbiljno, sa jednim ozbiljnim oftamološkim pregledom koji nam uz dijagnostiku vodi nas do kompletnog pregleda oka preko svih slojeva oka, do takozvane mrežnjače koja nam je najvažniji, svi su delovi važni, ali prosto ako nam na kraju oka, na očnom dnu nešto nije dobro, onda nam je sve drugo uzaludno. Svi pregledi se završavaju sa tim ozbiljnim pregledom očnog dna i kad tu uočimo promenu, u trenutku kad nemamo promenu u vidu, a možemo da je rešimo laserom, mi smo srećni. Ima mnogo dece kojima takva intervencija laserom jako pomaže, olakšava život, jer u trenutku kad kod dece primetimo promene na očnom dnu, to su obično deca kratkovida, deca koja rastu, kojoj oko raste. U trenutku kad mi primetimo ta istanjenja, mi možemo laserom bezbolno, brzo, sigurno, efikasno da završimo intervenciju. Deca su nam posebna patologija, oni su uplašeni, oni lepo se rađuju jer ih ništa ne boli, nema krvi, oni odmah odlaze kući, a rešili smo ih velikih problema za budućnost. Tu decu pratimo i prosto ta deca ulaze u jedan sistem naših redovnih kontrola. Ako se pojavi problem, mi imamo program u Kalugu po bolji vid, tu su naše kolege koje to stručno već mnogo godina rade i ta deca su sigurna i izrastu u ljude koji dobro vide i nemaju problem. Simbolična krilatica programa U Kalugu po bolji vid kaže da je eliksir put ka svetlosti. Više od 17.000 intervencija, više od 300 grupa pacijenata prošlo je kroz 29 godina postojanja programa. Но на протяжении всего этого времени и по сей день в Калугу уезжают пациенты не со стандартным состоянием заболевания глаза. А все это время, от начала нашей сотрудничества па до дана današnjeg, у Калугу долазе пациенты, koji nemaju standardna oboljenja očiju. U osnovnom je to pacijente, Ruža здесь nazvala paru nozologije, to je naravno trauma. Ruža već navela nekoliko oboljenja, pre svega to su povrede, traume oka. To je vitreoretinalna patologija. To je vitreoretinalna, to su vitreoretinalna oboljenja. To je pacijente, koji prijeđaju nam na pirisatku rogavice po novijšim tehnologijama. To su pacijenti koji dolaze na presađivanje rožnjače koje se radi po najnovijim tehnologijama. I, konečno, djeti. I, naravno, deca. I, nada отдать должное той технологии, которую развивал, и мы сейчас продолжаем технологию академик Федоров. Треба отдать должную пажню той технологии, koju je počeo da razvija akademik Fjodorov, a mi sada produžavamo da je razvijemo. I jeho veliko je takoje prozrenje, koje on vseda govoril. I njegovo veliko pogled u budućnost, o kome je uvek govorio. To što lazerne tehnologije, oni budu samoje važnije, samoje glavnije i
очень технологичные. Da će laserske tehnologije najbrže napredovati, da će biti najzastupljenije u najnovim tehnologijama. Бесспорно, классическая лазерная хирургия на глазном, не на сетчатке, она имеет достаточно большую историю и уже достаточно хорошо развита и в Сербии, и в Европе, и, скажем, в России. Klasična laserska tehnologija koja se odnosi na lečenje određenih oboljenja očnog dna, ona ima svoje mesto, ona je dosta mnogo se primenjuje i u Srbiji, i u Evropi, i uopšte u celom svetu. Na sjednjišnji dan je reč idio o hirurgiji na prednjim atreske. Danas se više pričamo o laserskim hirurgiji, o laserskoj hirurgiji prednjeg segmenta oka. Это прежде всего, конечно, лазерная хирургия роговой оболочки. To su pre svega laserske operacije na rožnjači. И, конечно, новый виток – это лазерная хирургия катаракты. И новое одно усмирение – это лазерская хирургия катаракты. И мне приятно констатировать факт, что наше предприятие является таким же медицинским, офтальмологическим, специализированным учреждением, которое выполняет все мировые стандарты. И могу с полосом докажем, да мне е драго, что се и ова наша заедничка болница налази у меѓу онима кои испуњавају све те светске стандарде. Поэтому будем идти по этому пути, будем развиваться. Ићи ћемо тим путем, развијат ћемо се. И, конечно, надо вкладывать достаточно большие средства именно в технологию. Только технология позволит нам идти и соответствовать всем мировым стандартам. Moramo ulagati ogromna sredstva u tehnologiju, jer samo tehnologija nam daje mogućnost da napredujemo i da se približimo i budemo blizu svetskih standarda. Posebna briga u oftalmološkoj bolnici Eliksir posvećuje se pacijentima sa težim oboljenjima, kod kojih je neizbežna operacija. Pacijentu u oči operacije predstoji adekvatna priprema kako bi zahvat prošao u najboljem redu. Ja se tu uključujem da ih rasteretim te ih tegoba i da ih provedem kroz tu relativno kratku intervenciju u jednom optimalnom stanju prilagođeno njihovom životnom dobu i njihovim propratnim bolestima. Naravno, postoji nekada potreba i za dijagnostičkim procedurama, što je doktorica napominjala, kod dece. Znači, deca, naročito ako su vrlo mala, nisu u stanju da podnesu dijagnostičke procedure mirno, što je neophodno, i tada pribegavamo toj opštoj anesteziji da bismo mogli dobiti dijagnozu koja će ih dalje usmeriti u terapiju. Pacijente koji rešenje problema sa vidom potraže u Novosadskom Eliksiru pregledaju najpoznatiji ruski oftalmohiruzi sa očne klinike Fjodorov. Blizu tri decenije saradnje, zajedničkih projekata, postignutih rezultata, izgradili su most na putu svetlosti, kojim se kreću mnogi pacijenti. Imali smo sreću da se zajedničkim ulaganjem ruskih partnera i naših ovde pribavi dobra oprema, da možemo i dobre dijagnostičke usluge da pružimo pacijentima, a takođe da možemo i da lečimo i da operišemo pacijente. I to sve što bih htela kažem u ovom trenutku je samo radost što je taj projekat uspeo i što danas možemo da se pohvalimo preko 5000 urađenih operacija u našoj bolnici i preko 20000 medicinskih intervencija i operacija koje su ruski hirurzi uradili u Rusiji, u gradu Kalugi, gde je očna klinika Fjodorov smeštena i gde mi svakog meseca otpravljamo grupu pacijenata u okviru našeg programa u Kalugu po bolji vid. Najteži pacijenti, deca, teške povrede oka i
osobe kojima se ne može u našoj zemlji pomoći organizovano odlaze u Rusiju u okviru tog našeg programa koji je postao zapravo zaštitni znak eliksira. Tim koji ovde radi je u stalnoj vezi sa timom vrhunske očne klinike Fjodora u Kalugi, koja je nama i utočište za sve one kojima se teško može pomoći i za sve one kojima se na vreme možda nije pomoglo ovde u našim klinikama i za sve one koji su puni nade i želje da nauka reše njihov problem, tamo otišli i upravo to postigli. Ovaj vek, 21. vek, je doneo mnogo novoga u odnosu na ono kad smo mi počeli da radimo 89. godine. Ja delim onu brigu i nadu svih pacijenata da će nauka i dalje napredovati i zahvalna sam timu očne klinike Fjodora, doktoru Aleksandru Vladimiroviću Terišćenku posebno što izdvaja svoje vrsne hirurge, vrsne lekare i što nam omogućava da oni dođu ovde i da pruže svoju pomoć, a također kad naši pacijenti odu tamo da ih na najbolji mogući način leče. Прежде всего, надо отдать должное всем сотрудникам эликсира. Треба отдать признание всем работникам эликсира. Всем докторам из России, которые приезжают сюда. Всем докторам из России, которые долазят овде. И наша совместная работа с докторами эликсира и Калуги дает этот великолепный, прекрасный результат. И заеднички посао са Калуги, са лекарима из Србије, дает прекрасный результат. Вы знаете, в любой хирургии нельзя давать гарантии. Ни у одной хирургии не может се дати гарантия. Но тем не менее, право на ошибку мы, как врачи, как хирурги, мы не имеем. Право на ошибку. Али право на грешку мы, как лекари, мы, как хирурги, не имеем. И вот этот успех, он обеспечен просто великолепным, огромным профессионализмом всех нас, всех сотрудников совместной больницы «Эликсир Калуга». И тай профессионализм, заиста, захвалюючи том профессионализму, у ствари свих радника и «Эликсира», и «Калуге», дошли смо до оваквог једног успеха. Ono što specijalnu oftalmološku bolnicu Eliksir iz Novog Sada izdvaja od drugih i čini je posebnom su stalne humanitarne akcije i paketi medicinskih usluga po povoljnim uslovima. U bolnici možete besplatno izmeriti očni pritisak, a posebne pogodnosti Eliksir nudi penzionerima, osobama obolelim od dijabetesa, trudnicama kao i deci slepih i slabovidih. U Eliksiru pacijenti pronalaze nadu, spašavaju i vraćaju izgubljen vid i koračaju putem svetlosti. Naš jedan pacijent nam je napisao najlepšu moguću poruku. Hvala vam što ste me odveli u Kalugu, hvala ruskim doktorima što se sad ponovo mogu kleti u svoje oči. To je neka narodna takva izreka, možda najsnažnija, jer napisali su i pametni ljudi i mnogi rekli posle života čoveku je najvažnije vid. Boriti se za život stalno treba za kvalitet života putem vida. Dobrog vida je sigurno jedan sveti zadatak kome smo se mi svi posvetili. Kaluga, grad za koji kažu da je lepotica Rusije, je postala druga domovina za mnoge naše pacijente koji su tamo progledali i mislim da je ova žudnja za svetlošću odvela ljude tamo na jedan srećan put preko mosta, kako mi kažemo, most prijateljstva koji vezuje ova dva grada, upravo most kojim svetlost blista u oku onih koji su tamo dobili pomoć. Cilj programa jeste u Kalugu poboljši vid, ali to znači da se vid sačuva, popravi, vrati. I to nam je
zajednički zadatak i tamo i ovde. Poštovani gledalci, u ime ekipe koja je realizovala današnju emisiju Zdravlje i vi, svim vernicima želimo srećne uskršnje praznike, da budete zdravi, veseli i nasmejani, okruženi vašim najmilijima. Vidimo se naredne nedelje u isto vreme, na isto mesto.